u 6. veku. Za njega se može reći da je tehnika koja je isključivo vezana za hrišćansku umetnost, pošto se on pojavljuje samo u hrišćanskim crkvama. U 6. veku vitraž nije izgledao tako kako izgleda danas. Uglavnom su to bila stakla bojena u jednoj boji, ali nisu bila slikana i dekorativno obrađivana. U narednom periodu prvi vitraže koji su slikani u Nemačkoj i oni se pojavljaju negde u 15. 16. veku. Posle toga vitraž prati razvoj arhitekture i stilove arhitekture, pa samim tim ima svoje uspone i padove. Svoj najveći uspon vitraž doživljava u vreme gotike, kada se gotovo na svim sakralnim objektima, crkvama, vitraž postavlja sa likovima svetaca i uopšte scena iz Biblije. Olovna tehnika vitraža se nije razvila sve do 16. veka. Tek u 16. veku vitraži dobijaju oblik takav kakav imaju danas i praktično od tada do danas se tehnika, sama tehnika izrade vitraža nije puno promenila. Vitraž se koristi ne samo u sakralnim objektima i u crkvama, već se koristi i u savremenoj arhitekturi, pa se on po ovom svoje mesto nalazi na raznim javnim objektima, počeo od hotela, apoteka, gradskih kuća. On predstavlja jednu dekorativnu umetnost i predstavlja jednu kombinaciju zanata i umetnosti. Ja sam Stanišić Stevan, četvrta generacija u mojoj porodici koja se bavi izradom vitraža. Sa tim sam počeo da se bavim praktično još dok sam bio jako mali. Tako što sam se bukvalno šetao po ateljevu ceo dan, još od malih nogu, upoznavao razne ljude, umetnike, arhitekte. 1989. godine sam otišao prvi put u Ameriku. Naravno, to je bilo, nije bilo ništa dogovoreno unapred. Kada se vi nekome javite tamo i kažete ja bih došao kod vas da radim, kod vas nešto da naučim, ljudi su sumnjičavi, ne znaju ko ste, ne znaju šta. Tako da sam ja bukvalno sa jednim malim koferom i albumom, fotoalbumom vitraža koje su radili još moj dede i otac, tamo i otišao i pokušao da pronađem posao, misleći da to neće biti neki veliki problem. Međutim, ispostavilo se da mi je trebalo dosta vremena da pronađem neki atelje u kojem bi radio, ali nisam hteo da radim u nekom atelju gde ne bi nešto novo mogao da naučim, pa sam zato tražio prestižne atelje koje se bave sa tim. I srećom, u Njujorku postoje dva takva atelje. Jedan se zvao Greenland, a drugi se zove Rolf. Ja sam video da tamo bi moglo za nas da bude posla i da po onome što mi ovde radimo možemo biti konkurentni i tamo. I da, iako sam puno toga naučio u osnovi, puno toga sam i znao i puno toga naš atelje kroz sve ovo vreme stekao neka iskustva koja ni tamo mnogi atelje i nemaju. Atelje Stanišić bavi se izradom novih vitraža, restauracijom starih vitraža i izradom vitraža u epoksi tehnici koja se zove Dalle di Verre. Kod izrade novih vitraža sam proces počinje sa izradom idejnog rešenja,
to je skice, koju u nekim slučajevima podnosi umetnik dizajner nama na uvid i na izradu, a ponekad i mi sami vršimo izradu skica, idejnih rešenja i tako dalje. Znači, skica se pravi umanjena u razmeri da bi se prikazala investitoru, da bi se dala na uvid i na odobrenje. Obično skica sadrži to šta investitor želi da se na tome prikaže i sadrži boje koje će taj vitraž da sadrži. Postoji tonska karta sa bojama za staklo i svaka boja ima svoj broj i one se isto tako podnose ili investitoru ili umetniku na uvid i na osnovu tih uzoraka oni biraju boje stakla i u osnovi kako će taj vitraž koloritski da bude rešen. Nakon što se skica odobri, dolazi do realizacije izrade vitraža i skica treba da se poveća u originalne dimenzije, to jest u dimenzije rama u kojoj će vitraž da bude postavljen. Atelje Stanišić za izradu vitraža osnovan je pre dva veka. Osnivač firme za izradu vitraža je moj deda Milan Stanišić, koji je rođen 1876. godine u Segedinu. Pošto je, kada je došao u Sombor, nije znao srpski i porodica Vukićević ga je svesrdno prihvatila, naučila ga je svim običajima i, naravno, zanatu sa kojim je hteo da se bavi. E sad, pošto je to on savladao i pošto se oslobodio, u dogovoru sa svojim poslodavcem, da ne bi konkurisao njegove profesiji, konsultovali su se i zaključili su da bi bilo najinteresantnije da se u to periodu osnuje jedna firma koja bi se bavila sa staklom. Tada je to bilo, početci u staklarskom zanatu su bili ustakljivanje prozora, pravljanje ramova i ostali poslovi koji su bili vezani za staklo. Pošto je putovao po Evropi u društvu sa svojim bivšim poslodavcem, često u Čehoslovačku i Nemačku, usput je imao prilike da obilazi katedrale, crkve i tako dalje i video je vitraže koji su ga oduševili i koji su ga privukli i imao je želju da i on to jednoga dana radi. Pošto je svoju firmu osnovao 1897. godine, taj period do 1907. godine je bio taj gde se on uključivao u tu profesiju i 1907. godine je angažovao majstore iz Čehoslovačke i Nemačke da dođu ovamo u Sombor i da obuče naše radnike koji su bili za to talentovani. Praktično počeo da se bavi sa izradom vitraža 1907. godine. Tada su to bili pionirski poslovi na ovim terenima i naša firma je bila prva jugoslovenska ili prvi jugoslovenski atelje za izradu stakloslikarskih radova, tako se zvalo. Imao je četvoro dece, dve ćerke i dva sina. Oba dva sina je uključio u
изучавање или бављење со овом делатношћу. Тако да је мој отац, то је најстарији син, који је рођен Стеван, који је рођен 1900. године, као дечко од 12 година, значи 1912. године, је отишао у Брашов, у Румунију, у једну велику стакларску фирму, где је као шегрт почео да изучава овај занат. И вратио се назад, приклучио се фирми са својим оцем и почели су да раде заједно. После 1920. година фирма је променила своје име и звала се Милан Станишић и синови ателје за израду стаклослікарських радова. Своју каријеру је практично завршио 1948. године. Након тога радњу преузима мој отац Стеван Станишић и почиње један нов период у историји наше културе. Ovo je moj deda Stevan. Njegovu sliku našli smo tu dok smo preuređivali atelje. Pa sam je vratio tu čisto da stoji i da nas gleda i nadgleda kako radimo i danas. Normalno je bilo da je i tadašnji predsednik Tito video ove vitraže i oni su radili posle toga u rezidencijama za predsednika tadašnje Jugoslavije. Moj otac je sa profesorom Vasom bio učesnik na svetskoj izložbi u Smirni. Oni su tada u paviljonu, jugoslovenskom paviljonu Trudbenika uradili jedan veliki vitraž koji je imao naziv Tito među radnicima. Nakon što se staklo iseče, ukoliko je to potrebno, neke delove stakla se naknadno slikaju. Slikanje se vrši na svetlećem stolu. I obično se ispod stakla postavlja originalni nacrt da bi se praktično sa papira moglo prekopirati na staklo sve što je potrebno. Boje koje se koriste za slikanje su specijalne boje koje se prave od staklenog praha i naknadno se termički obrađuju, pa se svako staklo nakon jedne faze slikanja mora zapeći u peći gde se ta boja, to je staklo u prahu, zatopljava u samu površinu stakla i samim tim postaje večno i nemoguće ga izgrebati i otporno na sve temperaturne i meteorološke promene.